Od običnog crnog luka, najjeftinije namirnice u kuhinji, pravim sastojak koji menja ukus svakog jela. Kilogram očišćenog luka iseći ću na šnipe. Ovo je običan crni luk, najjeftinija namirnica u kuhinji, a kada se ovako pripremi, postaje zlato. Isekla sam luk i u tiganj ću sipati maslinovo ulje. Sačekat ću da se ulje zagreje. Na zagrejano ulje spuštam luk i dinstaću ga 20 minuta dok ne omekša. Luk je omekšao i stavit ću ga u blender. Dodat ću kašičicu soli, so čuva pastu od kvarenja i stabilizuje je. Dodajem malo bibera, dodajem kašičicu 9% sirćeta, ne zbog ukusa, nego da bi pasta duže trajala. Izblendirat ću. Potrebna mi je tegla u kojoj ću staviti pastu. Pasta od luka dodaje se u pasulj, meso, sos, supu, gde god ide luk, ide i ova pasta od luka. Pastu od luka možete koristiti i kao namaz na hleb. Jednom kad ovo napraviš, više se ne vraćaš na seckanje luka svaki dan. Pastu od luka držite u frižideru. Ako vam se dopada recept, ostavite mi srce u komentaru i like. Hvala vam, dragi prijatelji!